srpski pekmez. Ko što reče Mihaj Kerdes, najbolji je srpski pekmez. Najslađi se pekmez kuva, ako je od šipka, domaćica meša šerpu, domaćin je šlipka. Najslađi se pekmez kuva, ako je od šipka, domaćica meša šerpu, domaćin je šlipka. Srpski kermes. Ko što reče Mihaj Kertes, najluđi je srpski kermes. Kada Srbi slavi slavu, svatku ili krštenje, kujko dođe možda pije i da je pečenje. Kada Srbi slavi slavu, svatku ili krštenje, kujko dođe možda pije i da je pečenje. Ništa nema preče. O što nikad kjerte sreče, od Srbije ništa nema preče. U Srbiju svi su isti, ko prstine nosi, narodi i narodnosti trpe se u slozi. U Srbiju svi su isti, ko prstine nosi, narodi i narodnosti trpe se u slozi.